Idemo do Kikinde. Jeste, idemo do Kikinde. Sindikat penzionera u Kikindi pripremio je bogat program namenjen najstarijim sugrađanima za predstojići period. Naše Branislav Ugrinove ima više informacija. Bane, reci nam koliko sindikat penzionera u Kikindi ima članova i šta mogu da očekuju u narednom periodu. Sindikat penzionera u Kikindi je jedna ozbiljna, velika organizacija koja proslavlja 30 godina postojanja i ima oko 5000 članova. Priznaćete da je leto koje nam predstoji idealno vreme da se naši najstariji sugrađani odmore, rehabilituju i na kraju krajeva povrate sve ono što su izgubili u prethodnom periodu, mislim pre svega na i snagu i na, da kažemo, neke stvari koje su praktično oduzete teškim životom i svega onom čime su se odricali u prethodnih nekoliko godina, pre svega mislim na pandemiju. Nema lepšeg načina nego putovanjima, druženjem i zabavom da im se to na neki način vrati. Zato pričamo ovog jutra sa potpredsednikom sindikata penzionera u Kikindi, Radovanom Subinom, na ovu temu. Radovane, ja sam u uvodnom delu rekao da treba pomoći našim najstarijim sugrađanima, tu je zato sindikat. Proslavljati 30 godina rada, šta to vaši članovi mogu da očekuju? Prvo, dobar dan. Sindikalizacija penzionera grada Kikinda osnovna 1991. godine, znači 30 godina već postojimo. Prvo smo bili pri udruženju penzionera grada Kikinda, stvari odmah bila opština Kikinda, i 2001. godine smo se izdvojili, postali smo član veća samostalnog sindikata grada Kikinde. Kao što ste rekli, imamo 5000 članova. Kao svi sindikati, mi prvenstveno cilj i zadatak imamo da brinemo o statusu i ciljevima naših penzionera grada Kikinde. Pored ono osnovno što namirnice, zimnice, suhomesnati paketi, ogrevi, imamo i triglavo osiguranje, životno, doživotno osiguranje za naše penzionere. Ja hoću da koristim jednu činjenicu da kažem na koju sam veoma i ponosan. Svi naši članovi sindikalizacije penzionera koji su pisali drva za narodnu zimu za 2022-2023. godinu, svi su već ogrev dobili. Tako da na tu činjenicu veoma sam ponosan. Pored ovoga, u planu su i razna putovanja i programi. O čemu se konkretno radi? Pa mi imamo tako cilj da pratimo njihova dešavanja, njihove želje penzionera. Izrazili su dosta ni želju da malo putuju. Ovde je godina bila pandemija, ljudi nigde nisu ni bili. Pa smo mjesto zahvaljujući lokalnom samoupravom napravili pre možda par nedelja jednu akciju putovanja u manastir Tumane, to je srpski ostrog. Ozov je bio veoma veliki. Mogli smo 5 autobusa napuniti, imali smo samo jedan autobus. Ja to koristim ovu priliku da zahvalim lokalnim samoupravi koja nam zašla susret, dali su nam taj autobus. Ljudi su bili oduševljeni, imali su jedan izlet, bio jako lep. Ja to sad koristim priliku da vam kažem da sutra Titov rođendan, 25. maj, mi smo došli na ideju da obradimo naše članove sindikalizacije penzionera. Stvarno, ne samo naše članove, to su članovi njihovih porodica, svi naši simpatizeri, kogod ima želju. Sutra ide sa nama, opet jedan autobus je već pun, mogli smo 3 napuniti, a samo jedan autobus imamo, ovog puta finansiramo mi i nešto zajedno sa članovima sindikata penzionera. Imamo jednodnevni izlet, obilazak Zoološkog vrta, obilazak Palića, ićemo u vinariju Zvonko Bogdan i naravno ićemo mini Jugoslaviju u posetu. Jedna naša koleginica, članica sindikata penzionera, ima jednu veliku Titovu bistu, pa ćemo gospodina Gabrića iznenaditi, poklon ćemo udati tamo na to mini Jugoslaviju. Imaćemo zajednički ručak. Vinarija Zvonko Bogdan je snimala serija Tajne vinove loze, tako da pretpostavljam da će se penzioneri veoma lepo provesti. Planiramo još dosta aktivnosti, dosta ciljeva. Planiramo najesen još negde da putujemo. Naravno, sutra ćemo imati anketu, anketirat ćemo naše penzionere gde bi oni to želeli da idu, pa ćemo ispuniti njihove želje. Neka to bude i odličan zaključak ovog našeg razgovora. Nadam se da će to biti sve i lepo što negujete tu tradiciju nečega i vremena koje vi pamtite po lepom, siguran sam. Radovane, ja ću samo iskoristiti priliku. Naši gledaoci vas vrlo dobro znaju i vi ste praktično na svim kulinarskim manifestacijama u Vojvodini. Poznat ste kao pasionirani ljubitelj kuvanog jela, član predsednik žirija mnogih manifestacija, kad u pitanju i kuvanje riblje čorbe, pasulja, gulaš i tako dalje. Hajde onda da iskoristimo za sam kraj ovog uključenja priliku. Šta biste vi to preporučili našim gledocima, imajući vidu da je upravo sada vreme za kupovinu namirnica i za nabavku, da recimo danas skuvaju? Eto, moja sugestija lična, ako može, da bude nešto iz ovih krajeva sa Severa Banata karakteristično. Hvala ti bar na ovako lepim rečima, ali moji prijatelji, svi u mojoj okolini, svi znaju da ja najviše volim ovčji paprikaš. Mada ste možda očekivali neko lakše jelo da vam preporučim, ali birka perkita je meni broj jedan. Ja to volim i da cenim, volim i da kuvam, volim i uživam u tome da jedem.
onda neka bude ovčji paprikaš, karakterističan za Banat. Naravno. Hvala vam najlepše. Eto, dakle, imali ste priliku da čujete i neke korisne informacije na koji način sindikat penzionera u Kikindi, koji broji više od 5000 članova i postoje 30 godina, funkcioniši, šta je to što članove može da očekuje u narednom periodu. Na kraju krajeva, to je najmanje što su naši najstariji sugrađani i zaslužili. Toliko. Hvala, Bane, na svim informacijama sa Severa Banata. Naš Branislav Ugrino ovog jutra javljao se iz Kikinde.